I posle ja to sam je konto i kažete danas ćemo opet igrati Baldi Basic, pošto sam vidio da vam se svidao serijal, tako da ajde da ga nastavimo. Tako da ovaj put u ovoj epizodi ćemo opet pokušati da ga pređemo. To gledamo u krevetu. Znači ćao bal. I da vidimo da li ćemo preći u ovoj epizodi. 13 0 3. Wow, postojiš. Hvala. Nice. Sorry, was too lazy to add more subject. Izvini, bio sam len da dam još kao... Dobro, nek se mora. Časova, tako da kažem. Dobro. Sad begamo. Ajmo. Znači tu je iza nas. Ići ćemo ovamo bolje. Tu mi je najbolje da idemo. Ovdje je sweep. Tako da... Zašto te mrzim, brate mili? Moram gledati gdje ide. Aha, tu je ide. Dobro. Tvoje druže. Ne, pusti me, ne, bolje me pusti me, najbolje, to bi bilo najbolje, ne pustiš. Ne slažem se. Ajde, možemo malo trčimo. Evo, tu ćemo, stanemo. I uzet ćemo ovu sodu. Dobro. A mogu me i boostovati, tako da šta zašto ga sam... Sve se stao da me uzme. Dobro. Evo ga, najza treća knjiga. Idemo 8. -4. 42. Evo ga. Opet. Pitam gde je. Ja. Dobro, ajde opet. Da. A sad ću pokušati malo brže. Evo ga, nazad. 8, noski posle, -9, to -7. Čas, nije vam još posle. 7. Da, opet mi govori kao, wow, ti postojiš. Dobro. Jedan. 16. 32. Dobro. Sad idemo. Sada begamo. Evo ovaj put ćemo na ovu stranu. Ne idemo gdje. Znači dobro je, nije iza nas.
Gdje je nestao sve? Gdje je nestala? Pa gdje si? Dobro je, ušao sam nekako. Opet idemo ovo treće. -4. -7. I ajde opet 42. Nešto spemo je 42. Danas mi je dan 42. I sve pišem 42. Kad me pitaš šta je 2 plus 2, to je 42. Tako da da. Sljedeći klip je u 42. Dobro. Sad mi je ovamo izaći negdje. Ajde da neće. A tu si. Dobro, idemo onda malo brže. Dobro je, nisi me vidio. Brš. Dobro je. 3, 7. Dan mi je 42, tako da je 42. Znači, trebalo bi da je tu negdje. Još ću od uruki ipak. Opet šta radi ovaj? To mi morate objasniti šta radi ta čarapa. Nadam se da me neće pokupiti ako su ovamo. Ušite. Ne, okreni se. Treba sam uzeti makar. Ležimo. Idemo sad tu. Ne, to smo već bili. Shit. Otkud ti odjednom? Opet. Znači ne dozvoljavaš da trčim u hodniku, a dozvoljavaš da gradim sve to hodniku. Pamet. To neću staviti. A mrš više, bar te pogleda. Samo bi. Ja, bože, ja, šta će fidget spinner, šta je u to u igrici, bože. Da, boje, papa.